Emisija Pesma moga grada opisuje kroz muziku različite gradove Srbije i to kroz nekoliko kategorija. Ljubavnu pesmu, tužnu pesmu, veselu pesmu, gradsku i tradicionalnu pesmu. Pa hajde da zajedno završimo ovo putovanje pesma moga grada i Banja Koviljača. Skrivena u zelenilu jednog od najlepših i najvećih parkova u Srbiji, na svega 6 km od Loznice, nalazi se Banja Koviljača. U zagrljaju šumovite planine Kučevo i reke Drine, ova banja je pravi raj za turiste. Banja Koviljača je jedna od najpopularnijih, ali i najlekovitijih banja u Srbiji. Ovde su čak lek za svoju kostobolju nalazili velikani poput kralja Petra I, a i Vuka Karadžića. Ja sam ovde došla da pronađem lek i za kostobolju, ali i za svoju dušu. Prema tome, dobrodošli u još jednu pesmu moga grada. Ja svoju dušu lečim pesmom, a vas ću u ovom trenutku provesti kroz nekoliko kategorija muzike. Tradicionalnu, ljubavnu, tužnu i neku šaljivu pesmu. Pa hajde da zajedno završimo ovo putovanje pesma moga grada i Banja Koviljača. Nedaleko od banje, na samo 6 km, nalazi se i grad Loznica. Grad je poznat po okolnim prirodnim lepotama, kao i izuzetnim ljudima, Jovanu Cviću i Vuku Karačiću. Ja sam se u ovu banju već zaljubila. A kad smo kod zaljubljenosti, hajde da prošetamo malo i da vidimo šta banjčani kažu, koja je to ljubavna pesma koju oni vole da čuju. Krećem lagano u potragu za ljubavnom pesmom ove predivne banje. Zdravo, zdravo. Jel smemo da te pitamo nešto? Vidim da si počeo da se sklanjaš odmah. Nemoj. Vezano za muziku, za muziku. Joj, kako muziku? Ne pratim. A verujem u ljubav. Verujem u ljubav. Tako. Ona pesma, verujem u ljubav, za nju dajem sve. Da. Evo može? Da, može. E? Da. Kako da ne može? Eto. Znači i mi mlađi, pa ipak da. Znamo. Da, i stare pesma, lepo da vi mlađi znamo. Hvala vam. Da, i Šabanove sve pesme su super. Sve Šabanove? Šabanove pesme, to obožavam sve. Dobro, hvala vam. Hvala. Etno selo Sunčana reka prava je oaza za odmor, sport i rekreaciju. A boga mi i dobar provod, kao i domaću kuhinju. Da popričam malo sa našom dragom Ružicom i čujem i pesmu, naravno. Nalazimo se na Šotrinoj plaži. Tako je. A zašto Šotrina plaža? Šotra je prvo naš veliki prijatelj. Obožava da dođe na etno selo Sunčana reka i jako ga volimo i poštujemo svi. Ovde je baš na ovom keju snimana špica za seriju Greh njene majke. Tako da je Šotra ovde dosta kadrova snimio kod nas i iz tog razloga u čast našem Zdravku Šotri ova plaža se zove Šotrina plaža. Sjajno. Znači ja ne moram da idem na more? Ne moraš, apsolutno. Potpuno je bezbedno za kupanje i male dece. Mi imamo decu od 2-3 godine koja se kupaju u Drini i tačnije svih uzrasta. Od malih nogu negde roditelji uče decu da je ovo mesto nekako porodično i gde se dolazi rad, jel tako? Jest. Etno selo Sunčana reka se prostire na 8 hektara zemljišta. Deca uživaju naročito jer imamo dosta konja i magaraca i to je ono što ih prvo privuče. Tako da roditelji svaki slobodan trenutak, imamo tačnije porodice koje svaki slobodan trenutak koriste da provedu dan u prirodi. Pa, ajde da se dotaknemo malo i te muzike, jer nam je generalno i tema pesma moga grada. Što se ljubavnih pesama tiče, koju ti pesmu najviše voliš da zapevaš? Verujem u ljubav. Je li tako? Tako je.
Pesma Verujem u ljubav jedna je od naših najlepših ljubavnih narodnih pesama. Nastala je davne 1987. U izvedbi Šabana Šaulića, kralja narodne muzike. Kad si pored mene, kao noći ove, i sreća i tuga, sve se ljubav zove. I sreća i tuga, sve se ljubav zove. Verujem u ljubav, za ljuda je sve. I suze i vino ispijam zbog nje. Verujem u ljubav, za ljuda je sve. I suze i vino ispijam. Šaban je bio pevač folk muzike, muzičar i producent. Tokom bogate karijere, gotovo da ne postoji Šabanova pesma koja nije bila i ostala hit. A neke od njih su sledeći. Dva galeba bela, Sneg je opet Snežana, Gordana i mnogi, mnogi drugi. Kad si pored mene, kao noći ove, i suze i vino, sve se ljubav zove. Što se mene lično tiče, moja politika je da verujem u ljubav. I to je sve. I zato vas molim da dođete baš ovde u Banju Koviljaču i u Sunčanu reku da vam baš Boemi odsviraju ovu pesmu. Zašto? Zato što i oni veruju u ljubav. Samo da vam kažem. Čim se nađem blizu neke kafane ili restorana, mene onako neka seta počinje da hvata. Pa kad smo i kod sete, da se prošetamo, da vidimo šta to Banjčani kažu, koja je to tužna pesma koja njih uvek pogodi u srce. Tužna pe. Mnogo ih ima, ali sam ne možemo da se setimo sad. Da smo znali malo pre, pa da se setimo. Dok sam bio mlad, bio Siran Sakićen. Dok ste bili mlad, pa da, a sama niste ni sad maturi. Pa nije, ali ono dok sam izlazio i to. Aha, aha. Ne, onda, dobro. Daj rakije piva i Sinana Sakića, brate. Vraćam se nazad do Sunčane reke i do divnih muzičara kojima ćemo da prepustimo ovog puta odluku o tužnoj pesmi. Podeljena su mišljenja u vezi tužne pesme. Jednima je ova, drugima je ona, ali ono što svi kažu je da je to Šaban. Pa jeste, slažem se. Svi Banjčani su mi to rekli. Koja je to vaša od Šabana omiljena, neka tužna, koju vi volite? To je gde pominjamo dragu, koja je svaku noć sama. Jel tako? To je neke muzičarska himna. Jel da? Da, da. Moja je draga svaku noć sama. E pa nisam baš sigurna u to sad u ovoj današnjoj omladini generaciji, ali dobro, ajde beba. Ali nađu se i u toj pesmi, svakako, svakako. Svaka je čovjek. Dirna ih neka strofa iz te pesme. Ajde da vidimo, hvala vam. Hvala i vama. Još jednom, čućemo nešto od Šabana, koji je definitivno neprikosnoven u kafanama, te nije za džabe i dobio titulu kralja narodne muzike. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama u suzama. Draga, svaku noć sama, svaku noć sama, u suzama. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći do ponoći. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći. Oh,
plači dušo, Šaban je napisao i posvetio svojoj supruzi Gordani još davne 1984. godine, kada je usred noći došao sa prijateljima Pripit u njihov dom. Upravo uz stihove ove pesme, kralj je i bio sahranjen po želji svoje supruge, koju je neizmjerno volio. Spremi mi jastuk i belo lice, i belo lice, lepo lice. Spremi mi jastuk i belo lice, i belo lice, lepo lice. Što se mene i tuge tiče, danas baš i nismo toliko jedna za drugu. Ipak, ja vas najlepše molim, obavezno dođite baš na ovo mesto i tražite da vam baš ovaj orkestar svira ovu pesmu. I sigurno će biti i malo tuge, ako vam treba. Svuda oko nas se nalazi tradicija Banje Koviljače. Pa kad smo već kod nje, hajde da vidimo koje su to pesme tradicionalne koje Banjčani vole da čuju. Idem u novu potragu za tradicionalnom pesmom. Da vidimo šta ljudi kažu. Ja volim sve te pesme, ali ne mogu se setiti. Ajde, Miro, pomozi mi ti. Miro, pomozi ti. Ajde, Miro. Pomozi da ja kažem, pa ne mogu se. Ja setiti sad, neka tradicionalna pesma. Ne znam, ja volim ove kosovske, pogotovo pa ovo Danica što peva i ova mala, kako se zove. Ima nekoliko tih crnogorki što pevaju sad te ovaj. Opet ćemo Božur brati na Kosovo jednog dana. I ove, Veseli se srpski rode, to će sve biti... Veseli se srpski rode, pa jeste, to jeste tradicionalno. Pa da, tradicionalna trenutno je novija, ali na kraju će se zvati, sve će potpasti pod te tradicionalne i srpske. Hvala vam u svakom slučaju. Ništa, eto. Sad čekaj da ja tebe iznenadim, sad čekaj da vidiš. Jel' tako? Da. Opa! Evo ja da probam, pošto ja tek... Vežbam ti tradicionalni, malo da širimo može našu. Bravo. Pokušaj, tek vežbam. Svaka čast. Koliko vežbaš dugo? Pa nešto, oko mjesec dana tu. O, pa ti si ozbiljan talent. Na Drini malo vežbam, zabacim štap i... Jel' tako? Da. Pecaš i... Da, i onda mi pravi društvo. E sad, kad ste već mi odsvirali i bili mi dobar sagovornik, ime i prezime da vas potpišem. Đorđe Radojičić još nije postao autor pesama, ali u budućnosti. Da. Inače, talent Zlatiborac, ovdje sam na privremenom radu u Majčinom kraju, pa... Nekako mi Drina ima trenutno više topline od Zlatibora, gore je malo suroviji, ali Zlatiborac na privremenom životu na Drini. To je to otprilike. Hvala vam najlepše. Ništa, prijatno. Ćao. Zlatiborca na privremenom radu ostavljamo i nalazimo se sa menadžerkom Sunčane Reke na još jednoj čašici razgovora. Znam da vikendom obavezno imate muziku, je li tako? Obavezno, vikendom imamo muziku, petkom i subotom u ovoj našoj divnoj bašti. Imamo muziku i nedeljom preko dana uz nedeljni ručak imamo muzički program i tu smo već goste svoje i navikli na to, tako da kad dođu pitaju jer nismo ništa propustili. Da.
Kakve su im muzičke navike, odnosno šta je to što vole, pa čak i stranci da ču, na primjer? Pa evo, vole našu staru srpsku tradicionalnu muziku, na primjer, pesma koja je onako stara srpska pesma je Ječam žela. Dobro, onda će izvedba sigurno naše drage Dunje da vas razneš. Kako da ne, Dunju i Lozicu obožavam. Dunja, dobar dan. Dobar dan. Vi ste solista, je li tako, etno grupe Lozica? Ja, tako je. Šta je to što možete još da nam kažete uopšte o etno sastavu Lozice? Pa, etno grupa Lozice su nastale 15. godine, 11. novembra. Evo, znači, trajemo nekih 8 godina. Prošle godine smo izdale i svoj prvi CD sa 21. numerom. Pola je obrade iz naših krajeva, a pola je prvi i drugi svjetski rat, naš kraj, Srbija. Vi ćete nam danas izvesti pesmu za koju su nam rekli da je negde tradicionalna. Jeste. I da je masovno ljudi vole da čuju po kafanama. Jeste. Koja je to numera? Pa to je Žito žnjela, stari zapis, stara kosovska pesma, tako da nema neke akademije ili nešto gde ne traže da je ja otpevam, tako da meni je to i čast i zadovoljstvo, pa mi je i čast da u vašoj emisiji otpevam tu pesmu. Meni je čast, ćete mi baš mi pevati tu pesmu. Hvala vam. Ja idem da sednem, a hvala. Žito žnjela, žito žnjela, Kosov, devojka. Žito žnjela, žito žnjela, pa se ljuto klela. Ja te žnjela, ja te žnjela, a ja te ne jela. Pojeli te, pojeli te. Ne znam šta da vam kažem, osim da vas zamolim da dođete, da čujete ovu ženu, jer ja nisam doživjela ovakvu emociju, čak ni za tradicionalnu pesmu. Prelep, prelep jedan grad. Ja bih, iskreno da vam kažem, voljela da u njemu živim. I neki veseli muzikalni ljudi. Prema tome, da vidimo još i koja je to gradska pesma koju ovi ljudi ovde vole da slušaju. A šta ti, Žućo, misliš? Ima Roki Vulović sa Gučeva što gleda Drinu, ima Keba o Loznici. Da. Nećemo da pogrešimo ako to tražimo muzičarima da nas sviraju, jer to jeste pa tradicionalna. Pa neće, da, to se svira ovde, da. To je gradska tradicionalna, ali onako, znači, svi je prisvajaju. Svi je prisvajaju, da. Dobra, pa znači, možemo da je svrstamo u jednu drugu kategoriju. Pa, da. Sigurno ima još neki sad, da mogu baš da se setim, ali... Ipak, ko će bolje znati gradsku pesmu nego najpoznatiji gradski bend na ovoj strani Drine? Pre svega, dobar dan i hvala vam najlepše svima što ste u velikom broju, u punom sastavu, negde došli danas. Da ja ne pričam mnogo o vama, bolje da vi pričate o vama samima, a ja mnogo o vama znam i znam da ste jedan od najtraženijih ansambla, Boga. Orkestar Vožd je orkestar koji je osnovan u prošlom veku, to je dovoljno reći, ali ipak radi preciznije informacije, 1988. godine i postojimo, hvala Bogu, naravno ne u ovom sastavu, ali uglavnom srž orkestra je ostala ista. Volimo i pravimo muziku koja ima korene u našoj muzici, odnosno
tradicionalne pesme, ja pišem tekstove, muziku piše Zoran Starčević, ali naravno pevamo i izvodimo muziku i drugih pevača, što nam je upravo i čast i zadovoljstvo. Kako reaguju gosti kad su onako, kad s nekim problemom uđu u kafanu, pa su malo i tužni i setni? Šta oni najčešće vole? Pa znate šta, kafana ju upravo i služi za to da izleči te rane. Neko zaista ima probleme, neko nema, neko napravi probleme kad dođe u kafanu, ali uglavnom ti problemi se leče dobrom muzikom. Bez čega ne mogu da odem odavde i uopšte iz Banje Koviljača, da mi ne osvirate, a ja sam čula i da je to omiljena gradska pesma. Ja sam pokušao da napišem tekst koji će biti malo drugačiji od ostalih pesama koje govore o nekim gradovima i mislim da sam uspeo u tome. Vi ćete čuti to kasnije, a naši sugrađani znaju. To je pesma Dok Loznica mirno spava. Da, jeste. To su mi danas i rekli u gradu. To je jedna pesma kojom se mi svi ponosimo, bar se ja tako nadam i znam šta ljudi misle o njoj. Pesma je zaista dobro urađena i vreme je pokazalo da smo bili u pravu. E pa onda neka pesma počne, a ja ću da sednem još malo duže. Uživajte. Hvala, hoću. Pesmu Dok Loznica mirno spava originalno je otpevao Dragan Kojić-Keb. I ona je zaista gradska himna ovog kraja, a Lozničani je naravno posebno vole i poručuju u kafana. Vratile se lase su, a srce mi slog i tuga, sanjam je u plavu kosu. Obožavaju da interpretiraju, a kažu da je jedna od omiljenih Kebinih pesama, kao i da je on sam vrlo rado i emotivno izvodi, s obzirom da potiče iz ovih krajeva. Verujem da će mnoge ova pesma da vrati u Loznicu, a mene će da isprati pravo u wellness centar Sunčane reke. Možda ću u spa, možda ću na masažu, možda ću u slanu sobu, možda u saunu, možda boga mi i do teretane. U svakom slučaju, ja idem na relaks posle ove divne gradske pesme. A vi dođite baš ovde, baš u Sunčanu reku, da čujete ovu pesmu. Samo se ovde ovako izvodi. Čim dođu ovako lepi sunčani dani, ja sam vesela bez nekog naročitog razloga. Pa kad smo već kod toga, hajde da vidimo koje su to vesele pesme Banje Koviljače koje ljudi ovde vole da slušaju. Omiljeni deo. Moj i moja jedna od omiljenih pesama je Tri metara samote. Verujem da ste ponosni na tu pesmu s obzirom da u originalnoj izvedbi vi izvodite, ali tako? Pa ponosni smo, više smo zahvalni što je neko napisao tu pesmu, to je stari vojvođanski bećarac koji smo mi obradili, naravno uz pomoć našeg drugara Zorana Starčevića. To je dobilo onako neku čvrstinu
pesma koja se dotad pevala, a nije bila nešto naročito zapažena, bar na ovim prostorima, više u Vojvodini, dobila je tako jedno univerzalno značenje. I to je pesma koju, naravno, ljudi koji su u dobrom raspoloženju uvek naručuju. Jedna pesma vesela pesma. Da, vesela pesma, za neke malo bezobrazna, ali mi se trudimo da ovu zvaničnu službenu verziju izvedemo, pa ćemo to i za vaše gledalce i za vas to izvesti. Profesor. A onda možete meni na uvce kasnije, naravno, kad monu i bezobrazno. Da, da, o tome sam ja već razmišljao u toku emisije, tako da ćemo to, obe verzije otpevati vaše. U redu. Hvala vam najljepše. Izvolite. Tvorac pesme 3 metara somota upravo je bend Vošt. Ovo je prava vesela kafanska pesma Bećarac, koja se obično naručuje pred Fajrond, tako su nam rekli, jer su razne verzije ove pesme. A muzičari vole da je pevaju i sviraju što bezobraznije i šaljivije. 3 metara somota, za te nije sramota, što ti ljubiš malo moka, malo rade. Goste uvek razgali, pa iako je nastala baš u ovom kraju, ne postoji kafana u Srbiji u kojoj se rado ne poručuje i ne svira. Te je bend Vožd jako ponosan zbog toga. Široka je avlija, pa ti viče Suzana, a Suzanu radnacu ja je uča. Kako da neko kaže za ovu pesmu da nije jedna od najveselijih u životu ikada. Međutim, jako je važno da dođete baš ovde i da vam baš ovaj orkestar tu pesmu i odsvira. Ipak je njihova, ipak oni to najbolje znaju. I najbolje se i vesele. Za kraj ovog fantastičnog muzičkog putovanja moram da vam ispričam jednu priču. Ako je čuveni Robert De Niro po Drini dao ime i svoje ćerke, isto ću to da uradim i ja. A i još nešto. Zahvaljujem se najlepšoj Sunčanoj Reci, divnim ljudima koji su stajali uz nas i stajaće. A vas, dragi gledoci, pozivam da obavezno dođete u Banju Koviljaču, a i ovde. I na plažu, a možda se i zaljubite. A mi se vidimo sledeće nedelje u još jednoj emisiji Pesma moga grada.